Kad sam ličio svega, kada su zagrali mi medem, Dobrodošli ljudi u moj klip, izvinite što sam zaboravila da se predstavim, ja sam Uloš. Ne znam od kad sam drugi nivo, nije ni bitno. Ostavio sam ovdje je mnogo dobar spot. Znao sam odmah da ti si verovao. Pažljivo sam znao skraćivao razlomke. Tebi sam vidio ritme lagane, al ti si nažalost imala druge planove. Od tvog srca izgubio sam nogu, postala si imaginarni dio u mom mozgu. Ostavila mene, ti si na cjedilu i sada vježbam sam u svom ovom crnelu. Aljko, šaljem ovaj video, vidiš. 1,5 minut, ja nisam pajčao cijel minut. Gojim se s nekom budoletinom. Ja sam budolatina. A kako mi smeta, mi ne smijemo da palimo kompjuter. O moj Bože. Dobro. Vidiš. Dobro. Ovo ću morat. Šalim, samo se šalim. Hoćete vas da budete klip? Aj kaži nešto da budeš u klipu. Ja sama ne igram Clash Royale. Ne igraš Clash Royale? Igram spolu. Au da. Ja imam da se spojimo, ali to na drugom telefonu, ne na ovom. Ja sam ovdje tek počeo. Ovo je Veljkova muzika. Da, prestala, svaka će, ne znam kako sam. Evo, sad čekaj! No i ono ovdje se da klipa. Meč over. Silver. Nešto. Sljedeći epizod je otvoren kovčeg, vidite, ovo je bio baš kratak klip. Nisam mogao, oprostite mi, molim vas, bio je vrlo kratak. Izvinjavam se. Zbogom.